Ja imam jako veliki problem sa prekomernim korišćenjem telefona i gledanjem raznih gluposti, doom scrollovanjem, upadanjem u neki totalno idiotski algoritam. To mi oduzima previše vremena, previše fokusa i shvatio sam da ukoliko smanjim screen time na svom telefonu, koji je trenutno ovoliki, uopšte se ne ponosim što toliko vremena prodajem na telefonu i što scrollujem gluposti. Ukoliko smanjim taj svoj screen time, uspjeću da iskoristim to vreme za neke druge stvari, kao što je pre svega ovo snimanje, stvari koje me zanimaju i koje volim. A kao drugo, moći ću da se posvetim svojim projektima i stvarima koje trenutno radim. Tako sam odlučio da snimim ceo taj proces i da vam pomognem da i vi probate nešto ovako, ukoliko ste zainteresovani za tako nešto i ukoliko imate isti ili sličan problem. Kako zamišljam da zapravo radi sve ovo? Prikazat ću vam šta ja radim svakog dana i ono što je jako bitno je da sam stavio ograničenje na Instagramu, koliko dnevno mogu biti na Instagramu, jer mi to najviše oduzima vremena. Nakon toga ostavit ću telefon sa strane sve vreme dok radim i potrudit ću se da ukoliko je potrebno da komuniciram sa nekim, to bude ili na poziv ili preko WhatsAppa koji imam na računaru. I za vreme rada, ajde da kažemo da je to neko efektivno vreme od 8 ujutru ili od pola 9 ujutru pa do 4-5 popodne, radit ću samo to, dakle radit ću na poslu, neću gubiti vreme na Instagramu ili ću eventualno smanjiti nekih pola sata maksimalno Instagrama. Čitanje knjige, zatim rad na raznim projektima, edukacija, provodit ću vreme sa devojkom i sa ljudima koji mi znače i bit ću mnogo prisutniji. To je plan. U principu gledam da smanjim upola screen time, ako ne i više, i dokumentovat ću to kako bih vam pokazao šta sam iskusio i shvatio za sve ovo vreme, za ovih nedelju dana koliko će trajati, da kažemo, ovaj neki projekat ili ovaj neki mini eksperiment i nadam se da ću uspjeti i da nastavim to. Ajmo! Šta sam promenio, odnosno šta u principu radim drugačije u odnosu na ono što sam radio pre, a to je da pre svega ustajem ranije. Ako sam ustajao u recimo pola 7, sada ustajem u 6 i tako dobijam sat i po vremena za neke aktivnosti. A koje su to aktivnosti? Da, pre svega ustajem tako što navijam alarm na satu kako bi mi telefon bio u drugoj prostoriji i kako telefon je bio prva stvar koju uhvatim ujutro ili jednostavno snuzujem pa ostanem da spavam malo duže. Tako da sam odlučio da se budim alarmom koji imam na satu. Za vas, ukoliko živite sami i nećete probuditi nekog pored vas, možete da navijete bukvalno alarm na tom telefonu u drugoj prostoriji i da naterate sebe da ustanete i da ugasite taj alarm. Tako da je još jedna dobra stvar. I da, ne uzimam telefon do nekih 8 ujutru, kada počinjem da radim i kada, kažemo, se ceo svet budi i postaje aktivan. A za to vreme, da kažemo od 6 do 8, uradim par stvari. Pre svega uradim istezanje, da bih bio mobilniji, da bih bio otporniji, fleksibilniji. Zatim pročitam par stranica knjige. I neću sada da pričam one kliše, fore, čitam sat vremena, ovo ono, ne. Pročitam nekoliko stranica knjige, do 10 stranica, a trenutno knjigu koju čitam je jako obimna, još je na engleskom, pa nekad se desi da pročitam i manje, recimo 5-6 stranica, ali to svakako bude dovoljno da pokrenem svoj mozak, pokrenem svoje telo. I još jedan način da pokrenem i probudim totalno svoje telo je to što sam ubacio šetnju od nekih 15 minuta, odmah nakon knjige. Odem u šetnju i pre svega praktično je jer ujutru još uvijek nije toliko toplo kao što zna da bude sada popodne, tako da iskoristim taj deo da sakupim par koraka i da promrdam i razbudim svoje telo. Ako je potrebno da prodavnice kupim nešto i tako dalje. I onda do 8 sati kada se vratim i kada sve to odradim, do 8 sati ne uzimam telefon jer eto, gledam da mi to ne bude prva stvar, odnosno Instagram i društvene mreže i ceo taj dopamin, da mi ne bude prva stvar koju radim ujutru i da mogu da se fokusiram na posao i na ono šta imam da uradim, odnosno da isplaniram svoj dan. To se pokazalo kao prilično efikasno i sa tim ću da nastavim definitivno. Da, i još jedna stvar koju nisam pomenuo, a prilično je bitna, da u jutarnje šetnje i šetnje uopšte od sada ne nosim telefon. Tako da nemam uopšte potrebu da ga uhvatim jer bukvalno sam navučen na to da svakih par minuta ili par sekundi stavim ruku u džep, izvučem da vidim da li ima nešto novo na Instagramu ili bilo gde. A zapravo obično ne bude nešto novo i nešto spektakularno, tako da sam ga ostavio kući i tih nekih, da kažem,
u globalu ako šetam dnevno sat vremena, sam skroz bez telefona, obično sam sa Tinom, šetamo zajedno, pa eto možemo da pričamo. Ukoliko ne šetamo zajedno, probam da osluškujem malo šta se dešava, iako se trenutno oko mene samo gradi pa se čuju ovi ljudi na građevini. Ali da, dobra stvar, ako šetate negde i ako idete, da kažem, tu u okolini vašoj gde vam nije potreban telefon, ostavite ga kod kuće i da ne izlažete sebe, da kažem, tom riziku da ga uzmete i da gledate gluposti dok šetate. Hajde da vam pokažem deo stvari koje radim i stvari koje mi trenutno popunjavaju vreme koje mi je odlazilo na doom scrollovanje. Dobro, knjige, to ok, ali prava priča je ovde i trenutno ću vam pokazati projekat koji radim sa prijateljima, odnosno brand Everstate, vjerojatno znate za njega ukoliko me pratite, ali ajde da vam pokažem otprilike šta trenutno radim. Evo ovdje imam jedan Miro board gde u principu planiramo šta će sledeće da ide za content. Tu imamo neke ideje, imamo neke planove, da kažem, koje ćemo da uradimo u narednom periodu. Ovo su neke stvarčice koje ćemo bacivati na društvenim mrežama i naravno to sve planiramo. Shopify, konstantno uređujemo našu stranicu, optimizujemo je kako je SEO, tako i za prodaju i što bolji dizajn i sve što možemo da uradimo što se toga tiče. Naravno, to je, da kažemo, jedan delić svega toga. Tu je dosta i planiranja, dosta i rada na poboljšanju, optimizaciji uopšte Everstate-a. Ok, tu imam razne projekte koje snimam i koje uređujem. Evo konkretno sada ovaj koji se upravo snima, da vidite otprilike kako to izgleda. Evo vidite, tu su razni delići od kojih sklapamo celu priču. Ja to radim na računaru, neki to vole da rade na telefonu, ali eto, otprilike imam tu još jedan projekat na kojem radim, koji neću sada da vam prikazujem, ali ovo je mnogo bitno za produktivnost i mnogo bitno za ono sve što ja radim i što živim. I naravno na sve ovo dolazi i čitanje knjige, dolazi i posao koji radim svaki dan, a to je da sam project manager u jednoj iGaming firmi. Tako da sve to zajedno, radim sa Tinom na još nekim stvarčicama koje su trenutno, da kažemo, tajne, za koje ne pričamo drugima, tako da dosta toga ima u toku dana da se uradi. Pritom svaki dan se edukujem, istražujem, učim neke back office, učim neke druge stvari koje su povezane sa produktivnošću, psihologijom čoveka, sa fokusom, sa disciplinom i raznim drugim stvarima i volim da istražujem. Prosto neko sam ko je takav po prirodi, voli da istražuje i znatiželjan sam dosta i volim da saznajem nove stvari. Još jedna dobra stvar na koju možete da potrošite vaše vreme je trening. Da li to bila teretana, kao što sam ja sad odradio, ili to bilo trčanje, šta god da je u pitanju. U principu bitno je da odete i da odradite trening. A šta je dobro sada kod nekorišćenja telefona na treningu? Recimo, ja koristim slušalice i pustim neki podcast ili nešto na YouTube-u da slušam. Ovaj put nisam koristio YouTube jer bi screen timer mi bude aktivan, pa sam koristio Deezer i slušao podcast i nisam uopšte dirao telefon i shvatio sam da sam mnogo fokusiraniji na ono što se priča u podcastu i da kada ne prekidam podcast, znači ne uzimam telefon da pogledam neke druge stvari, mnogo mi je jasnije ono što se priča i ono što su želeli da kažu. Danas je subota, 5 punih dana je prošlo od kad sam krenuo sa ovim projektom, eksperimentom, nazovimo ga kako god. Negde je vreme sada oko, trenutno piše 2 sata i 57 minuta, ali je malo više od 3 sati prosečno daily average, tako da uspio sam da smanjim itekako, ali moram da uzmem u obzir dve stvari. To jest jedna stvar koja je i dobra i loša, to je da sam ove nedelje imao baš dosta posla i da sam uspeo da odradim veliki deo posla. Dobra stvar je što nisam uzimao telefon i radio sam na računaru i na laptopu većinu vremena. A loša stvar je što sam morao da koristim telefon za neke od tih stvari, pa možda bi to vreme koje sad imam prosječno bilo i manje. Ono što sam primetio je da je jako super je, mislim, ne moraš stalno da budeš pri telefonu i da ga gledaš i osjećam se bolje definitivno, ali hajde da prođe još ova 2 dana, dakle danas i sutra i u ponedeljak da odradimo jednu celokupnu
analizu, jedan review i da vam kažem moje iskreno mišljenje i ono kako se ja osjećam za ovih 7 dana sa smanjenim screen time-om, definitivno smanjenim screen time-om. Ok, prošlo je 7 dana, rezultat je ovakav. 3 sati i 7 minuta, average. Najmanje sam bio aktivan juče, u nedelju, i to 2 sata i 33 minuta i sljedeći je subota 2 sata i 41 minut. Na ovo sam prilično ponosan. Zašto? Zato što je to vikend i onako ima se dosta vremena da se rade neke bezvezne stvari. Međutim, drago mi je što sam uspio ovo i moram prvo da kažem da sam svih 7 dana imao u glavi da ne prebacim određen broj sati na ekranu i to je možda malo onako bio cheat code, zato što sam znao da ne smijem da probijem 3 sata i uvek kada bih došao na Instagramu desilo se samo jednom da pređem sat i po vremena korišćenja, odmah sam ostavljao telefon i nisam više uopšte koristio. Većinu vremena sam bio na računaru. Koje stvari sam uvideo za ovih 7 dana? Prva stvar, prisutnost. Mnogo sam bio prisutniji u komunikaciji sa ljudima, slušao sam više, zapažao više, bio sam prisutniji u onome što sam radio i slušao. Dakle, podcaste koje sam slušao su mnogo interesantniji bili i mnogo više podataka sam uspio da izvučem, zato što sam slušao fokusirano, nisam prekidao uzimajući telefon i gledajući gluposti. Druga stvar, produktivnost. Bio sam mnogo fokusiraniji i produktivniji na posao koji sam imao. Već sam rekao da sam imao dosta posla i uradio sam dosta posla i uspeo sam da završim i mnoge stvari koje sam odlagao i da postavim temelje za druge stvari koje ću raditi ove nedelje i narednih, da kažem, meseci, što je super. Treća stvar, ideje. Kako mi je mozak bio prazniji od raznih stvari koje sam pre dobio na Instagramu, mogao sam da dobijem brdo ideja dok sam šetao, dok sam trenirao i dok sam sedeo uopšte sam sa sobom. Uspeo sam da dobijem jako veliki broj ideja i da mi neke stvari se iskristališu i da mi bude jasno koji su koraci koje moram da napravim. Već sada mi je onako u glavi dosta bolje i znam da ne moram da koristim toliko telefon, znam da mogu bez njega prosto i sebe kad sam ovih prethodnih 7 dana uhvatio da gledam neke gluposti, odmah sam prekidao i ostavio sa strane i verujem da će tako biti i u narednom periodu. Pokušat ću da svu komunikaciju vezanu za posao prebacim na računar, na laptop i da smanjim sve to. Tako da, jedan jako dobar eksperiment i predlažem vama da probate baš ovo kako sam ja radio, da imate vreme bez telefona totalno u jutarnjem vremenu, da vam mozak radi nešto drugo na početku, a to je recimo da čitate knjigu ili da prošetate bez telefona. Takođe kada idete da radite nešto, ostavite telefon sa strane ili u drugoj prostoriji. Kada trenirate, gledajte da slušate neki podcast, ali da telefon bude daleko ili uopšte nemoj da trenirate sa telefonom, ostavite ga u torbici ili daleko od sebe i testirajte sebe, naterajte sebe zapravo da ga ne koristite i da nemate taj moment da morate da pogledate šta se dešava, jer ništa se realno ne dešava, osim tih sat vremena dnevno koji možete da potrošite na stvari koje su vam bitne. To je to. Jako korisno, jako dobro, prilično uspešno i nastavit ću da snimam ovakve videe. Ukoliko vam se svidelo, ostavite komentar i like, podelite sa ljudima koji bi trebali da vide ovo i dajte predlog šta biste voljeli dalje da vidite. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!